Ovaj čovek je u Maju Marinković uložio montažnu kuću. Plaća joj skupe krpice, bunde i implante, nije mi žao otac za drugarke Maje Marinković, Radomir Taki Marinković, besan je na Anu Korać koja je izjavila da ona šeta bogataše, dok se Maja viđa sa sirotinjom iz realitija. Taki je za medije rekao da njegovu ćerku ni ne treba da je gledaju muškarci koji su sa Anom, kao i da njoj nisu potrebni bogati sponzori. Taki također tvrdi da mu je Koraćeva nedavno rekla da nema ništa protiv njegove ćerke, pa ga zbog toga dodatno iznenadio njen komentar. Skoro sam sreo Anu koja mi je prišla i rekla kako nema ništa protiv Maje. Mislim da se malo pumpa ta priča, ali ako je to stvarno rekla onda mogu da kažem i da Maji ne treba da je gledaju takvi, jer njoj nisu potrebni sponzori i bogate dekice koji će joj kupovati skupocene poklone i automobile. Videli smo da je ona Jack i da je ušla unutra i odnela Dekiju poklon, parfem od 150 evra za šta sam joj ja dao novac, započeo je Marinković, a onda je otkrio koliko ga je koštao Majin ulazak u zadrugu 5. Glupo je komentarisati koliko šta košta, ona je potrošila jednu montažnu kuću samo na garderobu koju je unela sa sobom. Svako veče, za crnim stolom, Maja je u drugoj bundi. Meni nije žao da joj dajem toliko novca, bolje ja da ulažem u nju nego tamo neke čikice. Sve implante, tetovaže, garderobu, putovanja, sve sam joj ja platio i uvek ću, zaključio je Taki. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.